ribu na štapu baš izlačim sada. Majke mi, evo ti, evo čekaj da ti okrenem, brate. Štuka je, evo vidiš. Evo baš izlačim. Sad. Ne, vjerujem. Majke mi, pogledaj, brate, evo sad ću da vidiš. Baš u trenutku, da li će da se otkače sada, možda. Čekaj, motam. Viš tradi. E, ajde, ne mogu ljubavi, ne mogu da pričam, ajde čujemo se. Ajde. Da, rekao neka mala. Štapić 3 do 14 grama. Pumps, Eger je Native Performance za uživanje. 6 libri samo struna, ali dobar predvez, naravno, 81 Savage Gear. Regenerator. Da vidimo da li će završiti. Može i da se otkači sad, jel je kritično. Da će se ovdje podelja da vidimo. Evo, još je tu, oba. Oko 2,5, možda 3 kile. 2,5, 3 kile. Nije u stvari. Nešto preko dvojki, 2,5. Možemo jedno da izmerimo. Oj. Samo da stavimo telefon. Fenomenalan udarac u propadanju. Vaga. Dobro. Vaga je u prsluku, nemam prsluka. Samo trokrak, dodata trokraka je završila posao, pošto je nesuđa baš ide da se motaš sad. Napravit će mi haos. Evo, još jednom. Evo da. Oko 2,5 kile. 60 možda. Evo tu prsnu, tu su mi je metar i vaga, lepa štuje. Ajde gotovo.